Evo nas ponovo u 1. maju, gospođa Flegar, ponovo smo kod vas u vašim prostorijama. Ono što nas sada zanima, želimo da čujemo od vas kao čovjeka koji je direktno u proizvodnji. Nedavno smo pričali sa gospođom Lukančić da ima problema da je praktično ovo jedna škola obuka mladih radnika. Vi ste u tom neposrednom svakodnevnom kontaktu sa radnicima. Kakva je vaša ocena? Ja mogu reći da sada nakon pola godine obuke od prvih i sad od najmlađih koji su došli od juna, rezultati su bolje, ali još uvijek je produktivnost od 20% pa tamo negdje do 60% oko tih mladih radnika. Mi znamo kako ste i sa vlasnicom razgovarali da smo više tekstilna škola nego neka firma koja se bavi sa nekakvom dobrom produktivnostjom, ali idemo polako napred. Mm-hmm. Da. Koliko ovi iskusni radnici mogu da nadomeste ono što ovi mlađi ne mogu da postignu? Znate kako, mi smo napravili raspored radnika na osnovu nekakvih tehnoloških planova i mi imamo kupce koji su ostali od već preka u firma Drajkon koja traži vrlo dobru kvalitetu, tako da smo mi one radnike koji su bili u hali 2 i 3 smo najviše ustavili da ne narušimo taj kontinuitet posla. Tako da imamo u hali 1 možda sve zajedno negde 25% iskusnih radnika, ali da bi oni nadomestili, znate da ne mogu toliko povući. Mogu reći da se vidi njihov doprinos ka razvoju tih mladih grupa, ali treba vremena za te stvari. Kakve je finansijska situacija? S obzirom da kažem u ovom periodu vaša kompanija ipak na neki način trpi gubitke zbog nedovoljne produktivnosti radnika. Da. Ona sredstva koja je naša država, koja je Srbija obećala, da li se ona redovno u nekom kontinuitetu isplaćuju? Da, mi smo mogli ispuniti 4 uslova za dobijanje tih 4 tranša. Prve 3 tranše su bile isplaćene vrlo brzo. Četvrta tranša je bila isplaćena u zakonitom roku u 45 dana, tako da smo dobili prošle nedelje zadnju tranšu tih subvencija. To znači ispunili smo zadnji uslov. To je 1328 zaposlenih. Ukupno koliko je to para? Ukupno je to sve zajedno 5.800.000 €. To je dobar novac da bi se mašinski park u tom pogledu obnovio i zanovio zapravo. Sam nedavno mogao da vidim kada sam bio da vi imate veliki broj poluautomatskih i automatskih mašina. Kakvi su planovi u tom delu? Sad mi smo već u početku znali smo da ne možemo odjednom sve isfinancirati i napravili smo 3 prioritete za nabavku novih mašina, najviše to specijalne mašine i automate. Tako da u septembru računamo sad dobiti taj drugi i treći deo mašina za halu 1, 2 i 3. Ali mi ćemo i koristiti mogućnosti od da kupujemo i, kako se kaže, trebovane mašine od drugih firme, zbog toga jer znamo da se puno tekstilnih pogona zatvorilo. Moramo što pre i obnoviti u hali 2 i 3, taj mašinski park je tamo stvarno u vrlo lošem stanju. Dakle, to se odnosi na takozvane polovne mašine koje su tako, u dobrom stanju. Tako, koje su dobro održavanje, servisirane, tako da za nekakve obične mašine ne treba da je sasvim nova mašina. I ono što hoću da vas pitam na kraju, da li je stabilna proizvodnja u smislu posla koji je obezbeđen za vaše poslovne partnere za naredni period? Da, posla imamo dovoljno. Mi imamo još uvijek problem da kupci nekako još zbog tih problema u kojem smo da obučavamo mlade radnike koji ne mogu pružiti takve kvalitete kao recimo hala 2 i 3 za kupca Drajkon posebno, nekako razmišljaju da li već sada bi nastavili sa nekim suradnjama ili bi možda, ne znam, čekali da se do kraja usposobimo, ali mogu reći da za sada ide dobro. Pre 2 nedelje smo imali kupca Bortex u firmi koji jako zna da smo tu, radimo za njega u prvoj hali i da sa mladim ljudima nekako su se odlučili da će nam dalje, da ćemo nastaviti i oni bi voljeli da imaju nekakav dugoročni ugovor s nama jer veruju u to
firmu i u cijelu ekipu, ne kažem samo sad slovenačko, sad smo prešli preko toga Slovenci po Srbi, tako da sad smo jedna ekipa i oni nam vjeruju da možemo napraviti dobar rezultat. Kakva su vaše očekivanja? Kad se može očekivati ta, ajde ne kažem maksimalna produktivnost, ali ona koja je željena? Gledajte, mi smo imali planove da bi negde već u julu radili negde 80% produktivnosti, ali ne ide to tako baš kako smo si mi zamislili. Normalna obuka traje tamo do godinu dana, ne? A nekakve, ima i nekakvih radova koji trebaju i više vremena. Ja se nadam da će nam bar tamo od oktobra dalje krenuti stvarno po nekakvoj boljoj produktivnosti, jer svaki mjesec pravimo gubitke i svi znamo da to nije tako jednostavno onda održavati taj kontinuitet i svih plaćanja i svega toga, tako da nije baš najbolje u tom momentu. Kakav je odnos radnika prema poslu, prema obuci, prema svemu onome što ih ovdje očekuje u prvom maju? Znate, to je kao i u drugim firmama. Mi smo uzeli 700 mladih radnika. Znamo svi da nisu svi za sve poslove, tako da neki super napreduju, a neki sa nekim možda ćemo morati raskinuti ugovore ili ih staviti na druge poslove. Mi znamo da smo najviše tražili ljude za proizvodnju. Većina njih ima, vidi se napredak, tako da imaju neki že 60% produktivnosti, ali to ide malo prepolako. Evo, ja bih voljela da ide malo brže. Koliko radnika radi sada? Pa imamo 1328 zaposlenih, od toga imamo 1100 proizvodnih radnika, a bolovanje je negde u prosjeku tamo 4,5%. Hvala. Molim.